Da li biste se slikali goli za 1000 eura? Da li ste nekad bili u vezi s nekim youtuberom? Vaš najgori i najbolji video je obrnuto. Andrija, šta predstavlja ona gola slika sa Leom? Čekaj, stani. Snimaš? Se vidi dobro. Ne, fruzimu, prekaj. Aha. Ja ne. Ne znam koja pitanja da čitam. Zdravo svima, ja sam Anđela, a ja sam Andrija, Nađa. Naš novi video. Ljudi, postavljali ste nam na Instagramu razna pitanja za Q&A i uveram da ćemo da nađemo nekoga koja nikad nismo odgovorili. Ja nisam radio Q&A možda ima 3 godine. Imaš što je ozbiljno, ja sam s Nađom skoro, čini mi se. Tako da obavezno lajkite ovaj video i riječ promućite. Like video, ajmo. Kog youtubera najviše voli da gleda Anđela, kog Anđela, inače ovo tata. Kog youtubera najviše, ajde ti prvo. Ja Nađu najviše voli. Jao, kako je ovo, kod je Nađu? Moj Nađu. Ja iskreno to sam 1000 puta rekao, ne gledam ni srpske youtubere, ni strane youtubere, malo sam to prerasao, ono da kažem. Tako da youtubere stvarno ne gledam. Logično. Koliko ste para zaradili najviše na jednom klipu, ne gledajte analitikom? E pa sad nemam pojma, ali ono, kad je neki baš dobar klip, možda bude i 100 eura, ne znam. Ja mislim da 200 nešto, a u pesama? A dobro, da. Pesme. Dobro, pesme. Pesme najviše. Pesme najviše zato što su i najgledaniji, ali dobro, to da... Ne, to da je tako da... Sorry. Ljudi, mislim da je ovo peti put kako krećemo ovaj video, izbacili su nas iz kafića jer je kraj radnog vremena. Pa ima nešto kao 72 pitanja Vogue i tu ono kao poznate ličnosti hode i odgovaraju na pitanje, mi ćemo to da uradimo sad jer nemamo da je dostane. Jer smo poznati. da. Šali se, sad ćemo da čitamo ova pitanja i hodat ćemo kroz video. Pa ne znam, na klipu neko možda 200 nešto, znam da je bilo 200 nešto ili 300. Evra, na jednom klipu, dobro, ovako ovi prosječni klipovi su malo manje. Dobro, ja nemam pojma, ono na klipovima, pa tako nešto, 150-200, ali to ono ljudi najviše, nemam da sada mislite da mi u svakom klipu na nekom vidim tamo $2, tako da. Neki manje, neki više. Da, ali na pesmama najviše, sigurno. Ljudi, obavezno učestvujte u igri, pogodite poznatu ličnost, mi ćemo da vam dajemo hintove, tako da obavezno like i slušajte do kraja videa hit. Ja sam reporter, ok, ali pogodite ličnost. Da li ste se usudili da se ofarbate u neku ludu boju? Ja u zelenu, pa ja bih smeo da se usudim da je neki izazov, ali ovako nemam sad kao neku želju da želim da se ofarbam. Ja, da je izazov, da. Ali ovako, za izazov sigurno. Inače, evo, Nađa i Marija su nam slale gluposti, bože, moj, niko nije lepši od vas, znamo. Hvala. Pogledaj, kraj, zvajali su nama. Ali su lude, majke. Koliko biste dana izdržali da živite zajedno? Pa mi se baš slažemo, da. Jer smo mi ludi oboje i tako samo se zezamo, smijemo se na gluposti i to. Tako da izdržali mi sigurno. Ja mislim da bi nam bilo zanimljivo. Da li biste se slikali goli za 1000 eura? Mnogo je malo, 1000 eura. Da, mi imamo sad neke saradnje, tako da mi za 1000 eura ne moramo... Mi sam počeli dođe sam kao za 1000 eura. Tako da ne moramo da budemo goli za 1000 eura, ali da je neka veća cifra, ja što da ne. Ja kad smršam. Carica. Prvi hint, osoba je muško. Kako ti se zove, dečko ili simpatija? Šalim se, ne, nećemo to, to je privatno dosta. Šta ste u horoskopu? Vi. Ja, Jarac. Ne razumijem se u horoskopu. Evo, mama se javlja, ne razumijem se u horoskopu, ali ljudi kažu da su jarčevi uspešne osobe. Znači, svuda mi u svakom horoskopu piše da su jarčevi ljudi koji mnogo nam ne slažu. Eto ga, vidiš, to je to. Koliko se dugo znate? Pa, upoznali smo se gdje, na Batman Festu, da? Ne, kad sam ja došao ovdje da snimam tako, video, da. Snimali smo one ekstremne izazove kad sam prosio Nađu na Champs-Élysées. Jeste, da. I to je baš ima dosta pregleda, baš da svidjelo ljudima. Ali, tipa, ja sam znala za tebe i prije nego što smo Da, ja sam im... Ne, šta je bilo? Kad smo imali isto pratijaci. Da, kad smo imali isto pratijaci, ja sam se njima javio na Instagramu i one bi iskulirale, nema veze, zato što su oni iz Pariza, moja sestra živi u Parizu, ali posle smo se čuli... Nismo iskulirale, nego ja tad nisam stojama koristila Instagram, nismo ni videle poruku. Da. Da li ste nekad bili u vezi s nekim youtuberom? Da li si bila, Anđela, u vezi s nekim youtuberom? Ja ne. Ali za malo. Za malo da odu... Hvala, to će osjećati. Pa brigate, šta?
Brigate. Uglavnom, ja jesam bio sa YouTuber grupom. Ajmo dalje da vidimo. Drugi hint je da je moj budući kolega, a to je pevač. Ajmo ovo, Andrija, šta predstavlja ona gola slika sa Leom na profilu? Pa predstavlja jednu lepu umetnost, podržanu reklamu. Tako da sve smo sklopili u jedno. Zgodno telo. Da. Sve, bukvalno sve predstavlja. Da li je Lea ljubomora zbog toga što se ti i Andrija provodite dosta vremena zajedno? Šta ti misliš? O, Lea, nemoj budeš ljubomorna. Opasna je Lea, tako da... Plašim se ja. Ja bih vodio računa da sam na tvojom mjestu. On meni ne može ništa, pošto sam ja 2 metra, ali Anđela, pazi se. Ja sam mnogo mala, ja pobegnu. Da li bismo kestali da snimamo za 1 milion eura? Koliko je to? Čekaj da se proračuna. Koliko miliona zaradimo? Ne, čekaj da se proračuna, 1 milion eura. Kamermane, molimo, spazite stepenice, su tu. Znači, ovo je 72 pitanja vom za siromašne. Imamo Andri za sestu. Ja se izvinjam. Da. Upade mi neki maneken u kadar. Treća stvar je to da je ova osoba sa Kosova. 1 milion eura. Pa ne, mogu da zaradim taj novac. I više. I više od reklama i od svega, tako da... Znaš, ono kao YouTube ti je zauvek ovih 1 milion eura, dođe i prođe. Mama kaže dislike, mama bi 1 milion eura. Ne. A, da ti komentari. Aha. Ja mislim da će da vas pitaju da li tvoja sestra ima Parkinson. Parkinson. Prijeti mi se ruke. Hladno mi je. Kod koga je Andrija u Parizu? Kod moje sestre. Pobegla je. Kod moje rođene sestre. Ja ne znam šta je ovo, ali svi oni najbolji youtuberi imaju neke veze s Parizom, to je neka sudbina. Da, Pariz, grad YouTube scene, balkanski YouTube scene. Bio je u braku sa pevačicom jednom, srpskom. Oceni svoju pamet. Oceni svoju pamet. Od 1 do 10. 10, da. Nula. Šalim se. Samo mišljenje, on je već visoka. Kad će nova pesma? Ajde, Anđela, kad će vaša nova pesma? Pa, ne znam. Što, ne znaš? Što? Pa možda, kad naučimo da pevamo. A moja nova pesma izlazi, pa ne znam, skoro tipa ovog meseca, ali bit će baš dobra. Čula sam je, pek. Stvarno? E, hvala ti, prijatelj, već počeo da je peva pozadi, ne može da se uzdrži koliko se zarazio. Koja ti je omiljena naša pesma i koja je nama omiljena tvoja pesma? Aha, moja omiljena vaša pesma je pa sad tu nazad vrati, pa srati na party, na afteru nas nađi, na šanku i lukadi. Samo daj kuli. E da, after party mi je baš ono zanimljiva pesma, a također kad su izlazile na početku one, dosta sam volio pesmu Uspjeh. Nekako mi ima super poruku i to. Ja volim, ja ne znam, neka druga ona se odlučuje, uvijek mi neka druga omiljena. Ja jače čujem ove ljude nego tebe. Okej, a moja omiljena pesma, tvoja? Tebi opusti se. Zašto? Ček, trebalo je da kažeš ova nova. Sljedeći hint je da uglavnom je reper, ali također i peva u pesmama. Znači, nije ono samo rap, nego i peva. Što nisi rekla nova? Pa nova, jer još nije izašla za pustu, aha, dobro, koja ste vi čuli. Ali nova, ne, majke mi jesam, a stvarno, nova je mnogo, lijepo, jedno čekam da je čujete. Hvala. Sljedeće pitanje kaže, koji je meni vaš najgori i najbolji video i obrnuto, koji je tebi moj najbolji i najgori video? Vaš najbolji video definitivno mi je gdje sipaš Anđeli limun u oko. Nađi limun u oko, izvini. To mi je, znači, ne mi je smešno bilo. Ja sam prišao i mamina reakcija gdje kaže ne snimaj Anđela! A ova, mama je sam lepa! E, limun u oko, to mi je bukvalno bilo najsmešnije. A najgori video... Sad se ni ne sećam iskreno koje video imate, ali možda neki oni giveaway, to mi nije zanimljivo. To mi iskreno nije zanimljivo, ja volim smešne videe, da. Moje omiljenje, tvoj video.
video je on kad se snimao sa tvojim društvom. Definitivno. Kad god imaš nešto s društvom iz Leskovca, to mi je presmišno. Da, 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 ekstremni izazov. Da, ekstremni, to mi je mnogo smiješno. Svi, kad su svi zajedno, mnogo ste smiješni. I ovaj novi sa Leom je aha, da, da, kad su bili veseli lisicama, a najgori, da čujem. Čekaj da se sjeti, ja ružne stvari zaboravljam, da se kako kome. Ja kad želim da počnem Petra. Koji mi je najgori tvoj video? Ja bi sad morala da uđem na kanal da vidim. Ajde, vidim. A dobro, tipa neki vlog, ja nisam dobar u vlogovima, to je... Sljedeći hint je da ima mali ožiljak tu na usni, tako da ono, verujem da već znate ko je, ali ostanite do kraja da vidimo da li ste saznali. I obavezno ostavite sliku te osobe na Instagram, označite mene, Anđelicu sa 3 i 3 donje crte i profil Anđela Nađa official. Tako je. Ne, ono što je nevjerovatno to je da Andrija ima samo dobre videa, koliko ih redko stavlja, može bude najgore to što ne snima videa. 50 evra za ove popole čudovi dan posle, to smo si dogovorili da kaže za 50 evra. Reklama 500 evra! Da, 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 da. Čuti, mislim će ljudi da Prinerajmo. Vas podsjetim da lajkujete i da vam kažem da ovaj pevač u svojim pesmama stalno peva o brendovima i o automobilima. Tako je, da. Subscribite se na Andrijin kanal, na naš takođe. Volimo vas puno i pa što ste gledali. Ćao!